Pozdrav svima iz Niša. Evo snimamo klip. Znači, snimamo jedan seoski vlog. Kako da kažem. I tako, znači, da pokažemo asfaltiran put i neke novine u ovom selu i tako. Znači, ajmo da krenemo, da ne snimam samo sebe, već da vidimo nešto novo. Vidite, izlazim, ovo je, kao što vidite, risla, makadam. Naravno ne može dvorište asfalt, ali i ovo je super. Da mogu kola da izađu, da ne šlajfu. Kao što vidite, vreme nas lepo služi, možemo nešto da snimimo. I tako, vidimo i oblake, i imamo prirodu, i rečicu, koja je samo što malo i presušila, ali nekada su se ovdje ljudi kupali, moj otac, moj deka, baka i tako. Dobro, baka mi nije iz ovog kraja, ali nekad. Kako sunce, kako lepo. Vidimo. Tadam. I šta vidimo? Asfaltiran put. Evo, ovo je baš lepo. Pogledajte vi koja je to terasa, koliko je dugačak asfaltiran put. Ja sam pričao u nekom klipu. Nadam se da nije to dosadno, jer treba vidjeti neku novinu. I lepo je to. Vidite, osvjetljenje bit će. I tako, idemo dalje. Kreativnost moga djede. Kreativnost iz 40-ih. Napiše ti neko pismo mom dedi, džez, ba, lođo, pozdrav iz Bosne. Ovo je limuzina naša. Pre svega bih vam čestitao Svetog Trifuna, današnji pravoslavni praznik, i baš mi je drago lepo ga proslaviti i provedite u miru ovaj dan. I sve ostale, sve najbolje. Idemo dalje. Evo je Kiki, zlatan pas. Kiki, želiš li biti youtuber? Vidimo i plastenik, snimao sam onom prošlom vlogu da ne zaobilazimo, ali dobro, vidimo kokice, lepo je vreme, snose jaja i tako. Velika je zamerka što se smeće ne iznosi, i to je velika zamerka za Medijanu. I vidimo divne pejzaže. Dobro, pa neće biti copyright. Plastenik, zemljište, lepo sve. Livada tole i tako. Ti ne problem, Koki. Polio rea. Ne super. Polish toilet. Plastenik, idemo. Idemo stajsko đubrivo, što nije groza. Nekog je groza, izvinite. Ali to je veoma značajno. Vidimo i plastenik. Evo, unutra imamo povrće, voće. Naravno, sad nije proleće. Ali dobro. Nema veze. Ovdje je jako plodno zemljište. Idemo jako lepu livadicu. I tu neko može i fudbal da igra, naravno, ko želi. I završio bih ovaj vlog. Hvala puno na gledanosti. Pozdrav, ljudi!